A mi počinjemo novi izazov Zlatna kuća protiv srebrne. A evo naših kućica. Spuštamo. Eto, sada hajde da brzo sve ukrasimo za vaše omiljene lutke. Wow, lutko, samo pogledaj. Tvoja kuća će biti potpuno zlatna. To je tako divno. A mi ćemo imati srebrnu kuću. Moja lutka zaslužuje sve najbolje. A na kraju ćemo odlučiti ko je napravio bolju kuću. Ja ću početi. Uzet ću sjajni srebrni papir. Pokriću celu kuću sa njim. Izgleda tako slatko. Sviđa mi se. Gledaj, šta je ovo još? Prestani, Alisa, dosta. O ne, sva sam u nekom zlatnom papiru. Ups, izvini, Molly. Ovo mi treba za ukrašavanje kućice. Pogledaj, radim to sama. Ovakva lepota ispada. To je baš slatko, jel da? Sada moja kuća još više sija zlatom. Moja lutka je oduševljena, baš mi je drago. A sad ću ukrasiti prozore s jajnim okvirima. A šta je kod Molly? Moja lutka je našla savršene srebrne zvezde. A zalepit ću ih po celoj kući. Biće tako lepo. Da, super. Gledajte, to je tako slatko. I ovdje još jednu zvezdicu. I meni je došla ideja. Imam zlatnu foliju i lepak pištolj. Sad ću nacrtati lepu zoraku s pomoć lepka. Odlično! A sad ću ga skinuti. Wow, kako je lepo! A zalepit ću to na kućicu. Uspelo je! Moja lutka je tako srećna. A znači srećna sam i ja. Naša kuća je bolja. Što? Ne, to nije istina! Skloni se! Ućuti! O ne, lutke se svađaju. Tvoja lutka je kriva za sve. Eto ti! Šta? Alisa, tako si bezobrazna? Eto i tebi? Jel tako? I ja mogu da te uprljam. I ja tebe? Prestani! To ti prestani, eto ti! To si ti počela? Zašto imam srebrnu haljinu? Kakav užas! Moram hitno da promenim to. Fu, tako je bolje? Da, sad je sve kako treba. Ma daj, a ja imam srebrne šljokice. To će me brzo vratiti u moj prethodni izgled. Eto, sad sam prava lepotica. Srebrna boja je najbolja. Devojke, obe polovine kuće su ispale tako slatke i lepe. Vaše lutke su sigurno spremne. Čak su napravile zajednički balkon. Ostaje vam samo da ga ofarbate. Hajde, vadite svoje četkice sa bojama i počnite da radite. Došla mi je ideja. Butleru, donesi mi zlatnu polugu. A sada uzimam vatru i topim zlato. Kako zlato lepo curi. Ispala je prelepa stepenica. I stavit ću ovdje divnu ogradu. Uspeli smo. Oho, devojke, napravili ste balkon za svoje lutke. Svaka vam čast. Ispalo je divno. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Našla sam vrlo slatke zlatne kamenčiće. Sad ću napraviti stazu u dvorištu ispred kuće. Ispada tako lepo. A veoma mi se sviđa zlatna varijanta. Cool. Hej, šta je ovo? A ja ću imati srebrnu stazu. Ona izgleda mnogo bolje. Nije tačno. Smislila sam. Neka u centru stoji zlatna fontana. Pa dobro, ali voda će onda biti srebrna. Da, tako je lepo. Ne samo srebrna, već i zlatna. Da, lepota. Molly, šta ćeš još smisliti, a? Ja već znam.
Ovdje će biti srebrna bašta. Stavit ću drvo i žbun. Uspelo je. I koga hoćeš da iznenadiš time? I ja sam napravila prelepu baštu, pogledaj. O, devojke, napravili ste odlična dvorišta za svoje luke. Hajde da vidimo celu sliku. Zlatni deo kuće je tako lep i skup. I srebrni deo je ispao divno. Sve zajedno izgleda prelepo. A sad je red na sobe u kući. Hajde da vidimo šta je smislila Molly. Kako je prazno, dodat ću dijamante. Da, a sad mi treba moja srebrna fanta. Eto je, sipat ću je u kalup, a zatim zaladiti. A sada sklanjam kalup i ispala je lepa srebrna kolona. Odlično. Tu će biti krevet. I stavit ću srebrnu posteljinu. A šta je kod tebe, Alisa? Moji radnici će sve uraditi umjesto mene. Treba im samo zlatna poluga. Oni će odmah napraviti zlatne kolone. O, odlično! Pogledajte, izgledaju prelepo. A sad mi donesite krevet odmah. Super! Stavit ću ga ovdje. Da. Lepota. A ovdje ću okačiti mašnu. A ovdje ću staviti maneken sa zlatnom halinom. A tu će stajati police. A rasporedit ću sve aksesuare molutke. A tu će biti stočić. O, tako je lep, zlatan. A tu će se moja lutka svako jutro šminkati i diviti svojoj lepoti. A šta je smislila Molly? Gledaj, u spavačoj sobi bit će garderoba moje lutke. Ona obožava da se oblači. Organizuje prave modne revije za mene. Tako si divna, da. Ma daj, samo pogledaj kakvu divnu kolekciju torbi ima moja lutka. Njena šminka je samo od luksuznih brendova. Moja lutka zaslužuje samo najbolje. I moja isto. Ti si tako divna, lutko. A šta je s tobom? Čujem kako ti stomak krči. Sad ću to odmah rešiti. Napravit ću ti kuhinju. Stavit ću zlatne pločice. A tu će biti police. Rasporedit ću sve sastojke. Tu će biti stolove i stolice. Sedi, lutko. Evo tvoje hrane. A sad je vreme za jelo. Da, to je ukusno. Šta to leti? Molly, šta ovdje radi tvoja lopta? Vraćam ti. Izvini, Alisa. Dobro, šala nije uspela. Dakle, trebaju mi plažni suncobrani. Stavit ću ih ovdje. A tu će biti ležaljke. I ukrasit ću prostor biljkama. A tu ću staviti figurice slatkih morskih lavova. Wow, devojke, izgledate sjajno. Molly sada ima svoj srebrni bazen. Super! Ima pravo odmaralište na prvom spratu. Uspeli ste da napravite jednu divnu kućicu. Možete biti ponosne jedna na drugu. Baci kocku. Svaka ti čast. I tebi. Pogledajte kakva lepa kuća. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i obavezno zapratite kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo!